Dobro večer svima, evo nas na novom webinaru u organizaciji ekonomije uspeha, odnosno mene lično, Vladimir Miletić, iza njega stoji i drago mi je da smo večeras u priličnom broju se okupili. Moram da priznam, evo imamo i javljeno se Vanja iz Sarajeva, znači imamo i nekoga ko je izvan Srbije, mislim da je Nikšić bio tu, najbliži je gde sam vidio Novi Beograd, tako da evo tu smo od Aleksandar koji je blizu i ostali koji su raspoređeni po ovom našem lepom prostoru. Ovo je tema naravno koja da kažem onako nije vezana ni za pojedinačno zakonodavstvo države, tržišta, ovo je nešto što podjednako je korisno i za one koji rade u kompanijama privatnim, koji rade u kompanijama koje su multinacionalne, da li ovde, da li u inostranstvu, tako da potrudit ću se da vam večeras dam najbitnije informacije o kreiranju, pisanju i čitanju mesečnih izveštaja. Kada sam na ovu temu nekako došao do ove teme, došao sam je tako što radim sa preduzetnicima i nekoliko njih mi je postavljalo pitanja kako da došli su u fazu, u stvari raste im obim posla, broj ljudi i polako se suočavaju s time da ne mogu da prate sve informacije i potreban im je nekako sistem kako da kontrolišu, kako da dobijaju informacije i kako da na osnovu njih odlučuju. Tako da kada sam počeo, kada sam zakazao ovaj webinar, tek sam nakon toga seo da i napišem svoje iskustva i znanja i moram priznati da sam se iznenadio koliko toga ima i odlučio sam, to ćete na kraju dobiti informaciju, čak i da one koji žele to još malo dublje i šire da nauče, napravit ću i jednu radionicu. I vi svi koji ste večeras tu imat ćete da kažem, i neke veoma posebne uslove ukoliko budete želeli da učite dalje. Mene ova tema jako me zanima i u svom poslu mnogo toga radim, odnosno pristupam poslu mentorstva najviše kroz alate koji su kvalitetno planiranje i kvalitetno izveštavanje. Ovdje sam napravio naslov, piše kako napravite seksi mesečne izveštaje, neće ići na tu stranu, svakako ovo je više onako kako bih rekao da privučem pažnju. Iz prostog razloga što je mesečno izveštavanje nešto što je prilično u velikom broju firmi suvoparno, dosadno, nezanimljivo i vrlo često ljudi nemaju utisak, ne mogu da se povežu sa svrhom njihovog pisanja, pa i čitanja. Mislim da je to jedna zabluda, da je to isključivo zbog toga što se mesečni izveštaji, da kažem onako, kreiraju radi forme, odnosno da bi se ispunio neki zahtev bilo nadređenih, bilo poslodavaca koji imaju neki sistem, pa jeli po tom sistemu moraju da se pišu izveštaji. Ispričat ću ono što mislim da je najbitnije za razumevanje mesečnih izveštaja i nadam se da ćete nakon ovog webinara steći sliku zašto su, pre svega zašto su oni važni i kako ukoliko pristupite njihovom kreiranju, a vidimo anketi koju sam vas zamolio da popunite i možete i dalje ko nije, vidim da je veliki broj, jedna prilično velika grupa vas u stvari nema izveštaje, a želi da ih kreira. Pretpostavljam da ili ste neko ko organizuje posao kod poslodavca, ili ste vlasnik biznisa i da polako u stvari želite da nekako sistematizujete sve te aktivnosti. Šta je, pre nego što se i predstavim, reći ću i nešto što verujem da ste svi svesni, da je biznis, ne samo biznis, nego i čitava planeta,
se nalazi u nekoj fazi velike globalizacije, odnosno radimo na daljinu, možemo da pristupimo poslovima i poslodavcima na raznim lokacijama. Tehnološki razvoj i dostupnost informacija je sve veća. Tako da nekako sve je užurbano i sam taj proces razmišljanja, osmišljavanja nekih planova, sve je kraći. Velika većina i vlasnika biznisa tu haotičnost nekako prihvata kao da je to obavezan deo tog procesa razvoja, a verujem da mnogi od njih i ne znaju, što kažu, onako ni gde se trenutno nalaze, ni kuda žele da idu, nekako onako kao u nekom krdu se samo da se ne sme da se stane. Izveštavanje i uopšte planiranje traži jedan proces razmišljanja, jedan proces malo i da izađete iz posla i da, tako da kažem, onako da zastanete, da razmislite, da promislite kako je nešto što ste radili, kako je dalo rezultate, da pogledate brojeve, da pogledate informacije i da nakon toga naravno odlučite kuda dalje i da donosite nove odluke. To je namena planiranja i na taj način ću ga predstaviti večeras. O meni bih kratko, oni koji me možda ne znaju, nadam se da su neki novi koji nisu se upoznali ni sa mnom ni sa mojim radom. Ja sam poslovni mentor, svoje iskustva i između ostalog i na ovu temu sam sticao kao menadžer i kao direktor više inostranih domaćih kompanija. Ekonomista sam po struci, moj profesionalni put je povezan sa njom. Ono što sam kroz svoj preduzetnički put poželeo i evo polako se taj, da tako kažem, san ostvaruje, a to je da vodim i da pomažem većem broju biznisa da donose kvalitetne i profitabilne poslovne odluke. Znači, cilj posla je svakako da dođemo do profita i tu im pomažem kroz, shvatio sam da mnogi ljudi u biznisu im je problem razumevanje brojki i osmišljavam i kreiram jedan način poslovanja gde ću im kroz brojke, odnosno gde ću im olakšati pristup brojevima i informacijama koje su najbitnije za njihov biznis. Velike kompanije u kojima sam radio su po tome i zbog toga, rekao bih, izuzetne, zato što imaju kvalitetne procese planiranja i izveštavanja, što im samim tim omogućava da budu efikasne i da znaju u svakom trenutku i kakvi su im rezultati i kako da ih, tako kažem, povećaju. Tako da moje neke veštine da uočavam te situacije i procese kroz koje profit curi i vlasnicima pomažem da ih poprave. Knjiga koju sam napisao u decembru polako zauzima neko mesto na tržištu. Najpre je namenjena je preduzetnicima, vlasnicima biznisa, ali koriste je i menadžeri i oni koji rade za poslodavce da razumeju kako nastaje profit, jer ako vlasnicima, ako ste zaposleni u firmi, mislim da je jedan od najboljih načina da dobijete, da budete nagrađeni pod brojem 1, ukoliko umete i imate te veštine da povećate profit, odnosno pomognete vlasniku da dođe do profita. To je nešto za šta su i oni najviše spremni da svoje zaposlene nagrade. Međutim, mnogi zaposleni ne znaju kako uopšte nastaje profit i gde on nastaje u firmi, tako da evo, kroz tu edukaciju želim da naučim lako razumljivim rečima koji nisu nekim ekonomskim i komplikovanim izrazima da objasnim šta se u stvari u poslu radi i
prema reakcijama dosadašnjim, rekao bih da sam prilično uspeo u tome. Oni koji su je pročitali kažu da im je jako korisno i da su najzad razumeli ili stekli sliku o biznisu. Večeras pričamo o mesečnom izveštavanju i ono što sam na početku rekao, mislim da je mesečno izveštavanje jedna jako podcenjena aktivnost u mnogim kompanijama. Zašto? Pa nekako svima je važno, pogotovo u današnje vreme, da raste prodaja, odnosno da su sve snage i sva energija usmerena na prodaju. I kada vi kažete da treba da nešto piše za neki izveštaj, jel, mesečni, nedeljni, kako god, vi to vreme, ono kako rekao, koristite, morate da se skoncentrišete, da to napišete i vi niste u prodaji. I reklo bi se, čini se da je to vreme izgubljeno, jel? Barem većina ljudi koje pitam zašto ne vole izveštavanje, oni uvijek imaju utisak da bi na nekom drugom mestu bili mnogo korisniji. I ponekad i sami vlasnici ih, da tako kažem, biznisa na to daju im takav utisak, jer nekako se i u organizaciji tog posla traži da se to izveštavanje ono izvan posla, maltene to je kao kako rekao kao kad dođete kući vi treba da napišete izveštaj, što daje utisak da je to da ne stvarate ništa tim izveštajem. Međutim, izveštaj pružaju ogromne koristi ako se dosledno i kontinuirano sprovode, oni će to dovesti do povećanja profita. Kako? Pre svega, zato što ćete sistematizovati podatke o onome što se dogodilo, što je jako bitno, znači svakog dana firme, naročito veće, imaju veliki broj nekih događaja, da li su to narudžbine, da li su to ostvarena prodaja, možda i reklamacija, dolazi nova roba, znači biznis je prepun, što kaže onako, stalno se nešto događa i važno je da u nekom periodu, tako da kažem, sistematizujete te podatke i sve to što se događalo. Zašto? Pa da bi donosili buduće poslovne odluke. Znači da ne budete ono što kaže onako, kao time out u košarci, kad imate, ok, trči se, skače se i sve ostalo, ali mora nekad da bude i mali time out da vidimo gde smo, šta ćemo dalje, kako ćemo dalje, jesmo li na dobrom putu, jel ovo što radimo, radimo dobro i tako dalje. Druga stvar je što na vreme uočavate trendove. Trendove da vidite šta je ono što dolazi. Ponekad, kao što smo videli u ovom vremenu pandemije, neke stvari ne možete da predvidite, ali možete da predvidite neke promene koje se ne događaju tako preko noći, već se, što kažu, onako pripremaju i osvajaju društvo i ljude postepeno. Znači, retke su promene, kako bih rekao, da je neka preko noći osvojila celu planetu, tako da vlasnike biznisa uvek postičem da gledaju, naročito da gledaju ta tržišta koja su izvan ovih prostora, jer po pravilu trendovi dolaze prvo tamo. Znači, da imate i sistem kako ćete te informacije razmenjivati. Možda će te trendove da uči neko od vaših zaposlenih i da postoji neki način da ih on prenese vama. Šta još? Podstičete razmišljanje i odgovornost zaposlenih. Znači, izveštaji nisu, ako dođete do toga da je to nekome muka, nešto nije u tom procesu dobro postavljeno, ako ih tako razume. Vidjet ćemo, ja ću ispričati kako bi bio neki redosled postupaka, kako da uvedete pravilno sistem izveštavanja, ali u stvari oni treba njih da podstaknu na razmišljanje i naravno na odgovornost, jer do tih rezultata koje planiranih rezultata svako ima svoju ulogu i ukoliko ste im dodelili pravilno uloge i dodelili im, objasnili im šta oni treba da urade da bi se došli do tog cilja, kroz mesečne izvešte vi dobijate feedback od njih dokle su stigli i da li ste, naravno, da li je to u skladu sa onim što je planirano. I
Četvrto, uz izveštaj je dobijate mogućnost da zaposlenima date feedback, da im kažete ukoliko niste zadovoljni, s čim niste zadovoljni, šta želite da se poboljša. Znači, rekao bih, mesečni izveštaj je povod da vi razgovarate sa, sa zaposlenima, sa onima koji su vam naročito koji su važni i koji imaju veliku ulogu u pravljenju prihoda, profita i razvoja firme. Tako da, mesečno izveštavanje je važno. Sad, zašto, šta se još sa mesečnim izveštajima dobija? Oni nisu obavezni, to da napomenem, sa aspekta zakonodavca. I jedan, da kažem onako, jeli deo firmi shvata izveštavanje kao ono računovodstveno. Ako moram, ja ću to uraditi. Mnogo je važno za vlasnika biznisa da ima informacije, znači ne mora zakonodavac da vam sve propiše. Za kvalitetno upravljanje to morate se pobrinete sami da dobijate informacije i da dobijate izveštaje od svojih zaposlenih. I oni, s druge strane, ako negde čujete ili vidite, aha, neka velika firma ima izveštaje, i napravite izveštaje opet pro forme, zato što je neko, čuli ste ili pročitali ste u literaturi da bi trebalo da postoji, mislim da su ti izveštaji, tako da kažem, još gori. Bolje da ne postoje nego da se uvode forme radi gde se i gde i zaposleni i oni koji ih dobijaju ne znaju zbog čega su uvedeni, tako da niti pomažu poslovanju, a samo crpe energiju ljudi. Znači, kada govorimo o mesečnim izveštajima, ovde sam i u anketi pitao da li ih pišete, da li ih čitate ili ih kreirate. Znači, pisanje je kada da kažem, imate obavezu da nekoga izveštavate i kako se pišu izveštaj. Ja neću danas mnogo pričati o pisanju, ali glavna stvar je u stvari da pišete koncizno i razumljivo, da bude pregledno i vizuelno dopadljivo. Znači, vi u stvari pomažete nekome iznad sebe, obično je tako, znači štedite mu vreme tako što ćete neku šumu podataka pretvoriti u jedan pisan izveštaj koji će neko moći da pogleda, pročita i da razume u kratkom vremenskom roku. Znači, jedna od glavnih namena izveštaja i pisanja izveštaja je da uštede vreme onima koji upravljaju kompanijom i ukoliko, naravno, vaš način pisanja to radi, onda ste to dobro uradili. Ako susretao sam se i sa zaposlenima koji pišu izveštaje kao da je Tihi Don, knjiga i ne znam koliko tomova i strana, znači ne sme izveštaj da bude, kako bih rekao, da vas iscrpljuje i njegovo čitanje i ne sme da bude preširok. Znači, tu je jako bitno da u stvari uvijek imate u vidu da vi treba nekome da uštedite vreme, a pisanjem, ono što kaže, od svih popis, svih događaja, znači da ne znate da izvučete ono srž i suštinu. Čitanje, s druge strane, ako čitate izveštaje, bitno je da umete da učite ono najvažnije, da izdvojite bitno, da razumete ono što je između redova. I naravno, ako i jedno i drugo, ako ste ulozi onoga koji kreira mesečne izveštaje, nekada zaposleni dobija obavezu da iskreira mesečne izveštaje, nekad poslodavac, odnosno menadžer, napravi sam. Znači, oni koji su u ovoj anketi rekli da razmišljaju kako da kreiraju mesečne izveštaje, najviše će biti ova tema usmerena na to, ali naravno kroz nju ćemo se dotaći i pisanja i čitanja. Šta, o čemu može ili o čemu treba da se izveštava? Mnogi misle da je samo ono što je vezano za prihode, odnosno prodaju. Međutim, biznis, naročito ako imate
veći broj zaposlenih, kad kažem veći, više od 10, 15, 20, već se tu gomilaju i neke informacije koje ne vrti se sve oko prodaje samo. Tako da drugi deo je izveštaj o troškovima. Znate, vi možete da imate super prihode, ali ako zanemarite troškove, vaš profit će biti mali ili čak susretao sam se s onima koji imaju i gubitke zato što super prodaju, raste im prodaja, ali im rastu troškovi još većom brzinom. Tako da vi u stvari kroz izveštaje se možete upoznavati i kakvi su troškovi u proizvodnji, kakva je nabavka, kakva je cena koštanja, kakve su oni režijski troškovi, koliki su, šta se dešava. Znači to je sfera interesovanja svakako vlasnika i oni su prvenstveno u brojkama izraženi. Međutim, imate i naravno izveštaje koji nekako dotiču i financije, to je koliko novca imate, kolika su vam potraživanja, kolike su obaveze, da vidite likvidnost vaše firme. Nije samo profitabilnost važna i bitna, bitna je i likvidnost, to jest da uvek imate dovoljno novca na računu da odgovorite svojim obavezama. Tako da izveštaji koji su vezani za financije su isto tako veoma važni i izveštaji koji se tiču efikasnosti. Koliko je nešto u što ste uložili novac donelo novih prihoda ili profita i to su delovi firme koji su vezani za marketing. Znači šta znači to? To znači da ste uložili 100 dinara u neki proces sa željom da dobijete 150, 200 i tako dalje. Tako da kroz izveštaje neko treba da vas informiše kakva je bila efikasnost određenog projekta, da li to marketinški, da li to neka investicija i naravno i ljudi, HR je da kažem proces u kome treba da vidimo da li smo efikasni. Da li su novo zaposleni doneli više prihoda nego što smo mi, da tako kažem, jeli potrošili prilikom njihovog primanja. Ukoliko nisu, zbog čega, da li je to takav proces, treba nekoliko meseci ili određeno vreme da se oni, da oni pokažu, da donesu povećanje prodaje ili uštedu u troškovima. Znači, uvek je u stvari poenta da uvek je nekako povezano sa novcem i sa vašim ulaganjima. Šta je ono što treba da uradite da bi vaš posao donosio bolje prihode, bolji profit i ovako možete da, tako da kažem, da razmišljate o izveštajima. Znači nije samo prodaja i nisu samo prihodi ono što vlasnik jednog biznisa može i treba da interesuje. Rekao sam da veliki problem izveštavanja, mesečnog izveštavanja, jeste jedna uvrežena, tako da kažem, situacija gde ljudi ne vole, jako ih je teško motivisati da pišu mesečne izveštaje. Zbog čega? Pa zbog toga što u, rekao bih, 90% firmi, 90% firmi ne postoji to ni razumevanje ni onih koji izveštaje daju, a ni oni koje izveštaje pišu, ne postoji razumevanje zbog čega je to važno, ne postoji razumevanje obima i koliko treba, o čemu treba izveštavati, tako da kako izveštaj crpe tu energiju, ponekad se traže besmisleni podaci, znači nešto što uopšte nije važno, ali eto kako bih rekao, onaj ko vodi posao u nedostatku i u nepoznavanju posla, jednostavno nas optereti nečim što niti njemu koristi, niti kompaniji koristi i na čemu zaposleni realno gubi vreme. Vrlo često se ne uključuju ni zaposleni. Kada želite da uvedete i kreirate neki izveštaj, treba da sarađujete sa onim ko će njega, da kažem, pisati.
kažem sarađujete, to znači da ga čak i uključite i da tražite i od njega pomoć šta je ono što on misli da je važno, o čemu bi želeo da izveštava i možda tako kažem i u tom zajedničkom razumevanju dati mu možda malo i slobodu kako će da piše. U svakom slučaju i objasniti im, komunicirati s njim zašto su neki podaci važni. Nije dobar nastup sa pozicije sile, znači to vam je ono kad kaže uradit ćeš to zato što ti ja tako kažem. Naravno, zaposlen ću raditi, ali ako on ne vidi svrhu ili mu nije jasno, a vi ne znate da mu objasnite, imaćete izveštaje koji su tako kako je bio motivisan, tako će biti i njihov kvalitet. Nepostojanje uporednih vrednosti, znači kada imate određenu vrednost, dođete do toga da je prodaje u ovom mesecu 100 nečeg. Šta to znači? Pa ne znači ništa. To vam je kao kada bi dali oglas za prodaju automobila, gde piše da je cena automobila 5000 evra. I sad, da li je to dovoljan podatak? Pa nije. Trebaju vam uporedne vrednosti, odnosno s čim ćete to uporediti, koliko je taj automobil star, koliko je prešao, koji je, naravno, koja je marka, i tako dalje, i tako dalje, da dobijete okvir i da možete da ga uporedite. Uporedne vrednosti se dobijaju tako što ćete pre toga imati i statistiku kako je to u nekom prethodnom periodu bilo. Znači, ako je ove godine prodaja bila, rekli smo, 100, sasvim drugačije ćemo tumačiti taj podatak ako je prošle godine bilo 120 ili ako je bilo 80. Znači, poređenjem ćemo videti da li radimo bolje ili radimo lošije u istom periodu. Takođe, ako smo planirali, plan je jako bitan da tako kažem te uporedimo vrednosti, poredimo plan sa onim što je ostvareno, to je jedan od najčešćih poređenja i dobijamo neke rezultate koji nam kažu opet da li je to što smo ostvarili u toku tog meseca, da li je dobro ili loše. Znači, morate pre nego što napravite izveštaj i da napravite te, da tako kažem, uporedne vrednosti, da isplanirate ili da napravite statistiku. Nerealno očekivanje postoji da kada vi kažete da date zaposlenima izveštaj, kaže treba to da uradite, da će oni to prihvatiti i početi da to sve samo od sebe funkcioniše. Morat ćete i da kontrolišete bar u početku izveštaj radi izveštavanja, rekao sam, to je ono gde se negde vidi i onda se čisto radi ponavljaju se izveštaji koje je neko drugi pisao, ali mi ne znamo zašto ih mi pišemo. Postoji mogućnost da troškovi prevazilaze korist, znači jednostavno čuvajte se toga da ako vaš zaposleni dobijanje određenih podataka mu treba mnogo vremena, ne znam, 4-5 dana, ako on treba mesečno potroši na izveštaj, a taj izveštaj vama ne donosi neku korist, onda je ono pitanje, naravno, njegove svrsishodnosti. I ono što je, bar meni, najvažnije, i što mislim da je najlošije kod izveštavanja, ako se na osnovu njega ne donose odluke. Znači, nije poenta mesečnog izveštaja da vi pogledate i da vidite, jel su svi vama, na primjer, imate 5 komercijalista ili 5 ljudi koji treba da napišu izveštaj, i vi pogledate da li su svi poslali i da li su to uradili. I vi kažete uradili su, super, to je to, odlično. Ali ako vi to ne pročitate i ne donesete odluku neku nakon tog izveštaja, oni su besmisleni, ne treba da ih imate. Izveštaj uz koje zaposleni izbjegavaju odgovornost, odnosno budite sigurni da zaposleni koji, tako da kažem, jeli, žele nešto da malo prikriju ili da izbegnu svoju odgovornost u nekom procesu,
nisu zainteresovani za uvođenje izveštaja, tako da ćete opet morati da budete da budete spremni na to. Znači, uvođenje izveštaja i uvođenje tog procesa daje tačne informacije i meri doprinos određenih ljudi, znači neće moći da pričaju kako su dobri, kvalitetni, negde će se to i videti. I naravno neki će zbog te činjenice želeti da izbegnu. Koji su koraci u kreiranju jednog sistema mesečnog izveštavanja? Ja sam ih podelio na 5 koraka, mada bi moglo i čak da se uprosti i da budu 3 koraka. Pod 1 to je da odredite potrebu, znači zašto vam treba izveštaj. Ne morate da izveštavate o svemu i o svim sitnicama. Pažljivo odredite šta je ono što je vama najbitnije i tu potrebu ćete opet nekako odrediti ako je vežete sa odlukama koje su vam potrebne da donosite. Znači, zbog čega želite, šta je na kraju, šta je vama potrebno da bi vi donosili kvalitetne odluke. Znači, da li će to biti, današnji informacijni sistemi pružaju mogućnost ogromnog broja podataka, o svemu možete da budete informisani, ali da li vam to stvarno treba ili vam to, ili to možete u nekom sažetom obliku da dobijete i ukoliko naravno hoćete da uđete dublje, vi potražite informacije. Tako da odrediti potrebu, potom definisati formu izveštaja, znači kako će onda izgleda, koja pitanja, koje teme želite da se pokriju, obim i kvalitet informacija, znači kakva ste vrsta, da tako kažem, menadžera, da li želite kratko, koncizno ili ipak želite onako malo širu priču. Kvalitet informacija, naravno, da li da to budu brojke, da li da budu neki lični utisci, kombinacija tog brojčanog i kvalitativnog izveštavanja, i to je bitno za strukturu. Nije dovoljno da samo izveštaji budu brojkama, nekada želite da dobijete neku procenu razmišljenja, uvide menadžera, kako on, šta je on video, ne može se sve izraziti u brojkama, a opet ako izražava svoj lični utisak, da to nekako bude poprilično fokusirano, jasno, ne onako maglovito, gde ćete opet videti da neko tu izbegava i da bude konkretan. Tako da dajte im i prostora da daju predloge i ne samo da prema brojkama izveštavaju. I u suštini to je priprema. Jedan važan deo, ja bih to nazvao sva ova tri koraka, pre nego što uvedete sistem izveštavanja, pre nego što ga kreirate, morate da se pripremite. Da pripremite sami sa sobom, ako ste naravno vi onaj ko uvodi izveštaj, da vidite zašto vam to treba i kako će, koja će forma najbolje odgovoriti tim izveštajima. Ja kada pomažem svojim klijentima, ne kopiram uvek isti izveštaj. Znači, mi sednemo i kažemo, ok, šta ti želiš da dobiješ? Šta je tebi od suštinske važnosti da bi ti mogao da razumeš svoj biznis koji se sad širi i gde vi treba da onako iz tog mora podataka dobijete one koji su najvažniji. I onda kada oni to nekako izdvoje, ono što je najbitnije, onda tražimo i da vidimo kako će to da se u sistemu pripremi. Treća stvar u toj pripremi je i komunikacija. Znači, ovo što smo malo pre rekli, greška je da vi napravite i pljusnete na sto i kažete, evo, danas ovo hoću da mi bude popunjeno svakog prvog u mesecu. To nije dobar način, nije dobar, da ne objašnjam, mislim da svi razumete zbog čega. Ako nekoga na silu naterate da nešto radi, uvek bi bio
upitan je kvalitet toga, ali ukoliko ga uključite i ukoliko podelite sa njim, tako da kažem, razloge zašto je bitno da i kakve informacije vi želite da dobijate i ukoliko mu date, naravno, na značaju, ta osoba ima, ono kako bi rekao, i sigurno ima veću motivaciju da, da to pripremi, jer ste mu dali važnost, jer ste i tu ulogu nekako obrazložili. Da, evo kaže Marina, ovaj, nekad kada neće, neko kaže neću za inat, ovaj, tačno, znači morate da ih ovaj, uključite i pre svega objašnjenjem zašto je to važno za vas i za, i za firmu. Kada, kada im date važnost i kada to rade sa svrhom, onda su veće šanse, kako bi rekao, i da će pripremati, i kada znaju zašto, šta, šta sa tim vi radite, onda ovaj, su motivisani da to, ovaj, da kažem onako, i da razmišljaju i da te sve stvari koje su vama potrebne stave u izveštaj. Daću jedan primer, znači kako firma raste, ako ste vlasnik, obično vlasnici kako firma raste se odvajaju od kontakta sa klijentima. Znači, ne znam, ako ste vlasnik recimo neke prodavnice, trgovine, vi ste do tada radili vi i možda supruga i ne znam, ovaj, još jedan radnik i vi ste bili u dodiru stalno sa svojim mušterijama. Slušali ste kad uđu, znate ko dolazi i tako dalje. Kako firma raste, recimo zaposlite još 5-10 ljudi, sad imate i nabavku, jedan nabavlja, jedan odvozi. Vi imate više posla i oko računovodstva, oko nabavke, oko marketinga i tako dalje. Manje ste u kontaktu sa kupcima. Vama je vaš zaposleni sada u stvari, tako da kažem, osoba koja vam on je sada vaše oči i uši, jel, na samom terenu. Tako da u stvari vi njih obučavate da shvati tu ulogu pored naravno one da predstavlja vašu firmu, ali morate da ga i pripremite, da ga pripremite za to. Četvrto je naravno realizacija i peto je kontrola. Kontrola, znači ako se samo ako budete imali utisak da je dovoljno da samo kažete evo ovo su mesečni izveštaji, varate se, zaposleni će vas testirati, odnosno objasnit ću svaki od ovih koraka posebno. Znači svrha izveštaja je pre svega da sebe informišete, znači ne zaboravite da vi treba da dobijete tu informaciju i da kada imate informaciju možete da donosite i odluke. Druga stvar, da zadržite tu informaciju za sebe, nego da i druge u tom sistemu informišete. Biznis, kao što vidite, menja se stalno, što, da kažem onako, unutar granica, što izvan, i razne informacije treba učiniti dostupnima, naravno ako ih se tiču, i drugim ljudima. Kada im dajete informacije, isto tako ih motivišete, jer im dajete utisak i njihove važnosti i opet dolazimo do toga da su i oni spremni da uočavaju neke informacije koje će deliti sa vama. Ovo smo rekli da imate mogućnost da uporedite. Ako vaš informacioni sistem nema tu mogućnost, pre svega prvo bi trebali da se pobrinete za to. Znači, ne možete zaposlenom reći hoću da mi pišeš izveštaj o broju prodatih komada, ako on to ne može da nađe, odnosno ako on sad mora da, ne znam šta, ručno to prebrojava, onda se potrudite da mu olakšate dolazak do informacije i do podataka. Znači, pre svega da vidite da li to što tražite sistem obezbeđuje. Ako ne obezbeđuje, onda tražite način kako će to da se uradi. Da li treba modifikovati program, da li ga treba unaprediti, da li ga treba zameniti, to su već opcije, postoje razne opcije. I naravno, svrha je da pokrene ideje, nove predloge, znači jednostavno iz izveštaja dolaze, ja imam i svoj izveštaj mesečni koji pišem, iako sam samostalni
preduzetnik, ali svrha mog izveštaja je u stvari da baš na jedno mesto stavim i brojke i neke svoje utiske i znači čak kad sam radim za sebe iako sam prošao, ja sam bio u kontaktu tokom celog meseca sa svim ovim situacijama, odlukama, pisanje izveštaja mi donese neke uvide, ideje, pokrene nove ideje koje nisam očekivao naravno pre nego što sam seo. Tako da samo razmišljanje o tom nekom proteklom periodu generiše i neke ideje, kao što rekoh, trendove i na kraju krajeva svrha je svakako da se donesu odluke. Uvek to nekako podvlačim, sve ovo ima smisla ako će vam to pomoći da vi donesete bolje odluke. Nije poenta mesečnog izveštaja sami po sebi, jeli, da se pišu neki izveštaji ako od njih nema nikakvog efekta. I treće, da kažem što sam rekao, da se razgovara sa zaposlenima, da se oni uključe. Forma izveštaja, obim i kvalitet informacija, ono smo rekli, i kvalitativni i kvantitativni podaci, znači brojke koje su tačne, koje nisu, jeli, ono odokativne, mislim da je bilo 50 nečega, znači uvedite sistem da to da taj podatak ne zavisi od procena, jel, ljudi, ali kvantitativni u smislu nekih njihovih procena, uvida, razmišljanja o konkurenciji, o kupcima, o dobavljačima. Znači, možete mnogo od svojih zaposlenih, naročito koji su, tako da kažem, na prvoj liniji fronta, što bi se reklo, od njih dobijate jako dobre, možete dobiti jako dobre informacije. Mora da bude pregledan, jasan i koncizan, ne može da bude 100 strana i, kako bih rekao, ne mora da bude, ne treba ni da robuje nekoj, da kažem, nakon nekim posebnim formama, rečnikom, može i, tako da kažem, onako objasniti ljudima da pišu nekim svojim rečima, da ne pišu diplomski rad, pa ono, sad kao da li nekim ljudima je teško da se pismeno izraze, oslobodite ih, kako kažem, ono, te forme, jel, ok, naravno, treba da budu što je moguće pismeniji u tom delu, ali nemojte im uzimati za zlo ako, kako kažem, ako ne umeju da se izraze najbolje. Gledajte suštinu, ako vam oni daju ono što vi možete da iskoristite, ako su vam preneli na svoj način, kako god, neka svojim rečima, kako god bile, vam daju. I ja ovo kažem kao da ste poslali izvidnicu pred bitku, ono u neka antička vremena, kada bi se bitke odvijale, uvek bi jedni drugima pokušali da pošalju izvidnicu koja treba da opiše onim vojskovođama šta su videli, kakve su snage, kako su raspoređene. E, to je otprilike i uloga vaših ljudi u izveštavanju, da vam opišu stanje na terenu koje su videli, ako su naravno ljudi na terenu, šta radi konkurencija, šta su primetili, kako, u čemu su jaki, u čemu su slabi i tako dalje i tako dalje. Uvek brojke koje vas zanimaju i kad god možete potkrepite primjerom, znači primjeri su jako dobri, i dajte ono što zaposleni uočavaju i želi da se promeni, znači i to može da bude deo izveštaja. Priprema i komunikacija kao treći deo, znači ono što smo rekli, komunicirajte, uključite one koji će ih pisati, objasnite im važnost, ishode koje želite povežite sa tom aktivnošću, znači zbog čega, kako će, da im bude jasno kako će ti izveštaji doprineti, tako kažem, boljem poslovanju, a i njihovom uspehu. Znači kada im sve povežete, kada objasnite da u stvari uz te informacije vi ćete donositi kvalitetne odluke, bit će bolji na terenu, bolja je prodaja, ako imaju i neke
sistem nagrađivanja, to će na kraju opet da i njima bude od koristi. Znači, povežite taj njihov rad i sa korišću koji će s druge strane dobiti ako ceo sistem radi kako treba. Naravno, moraju da imaju pristup podacima, jer ako nemaju, viđao sam i takve situacije, on kaže napravite izveštaj, ali pitam dobro, jel oni mogu da pogledaju podatke, a ne, nikako, on ne sme da vidi kolika je cena, ne sme da vidi koliko smo prodali i tako dalje. Onda nešto nije u redu, ajde da kažem onako, ako imate takav pristup, onda vam ni izveštaj neće biti kvalitetni i dobri. I realizacija, znači kada smo sve to objasnili, u realizaciju rekao sam da ih podstaknete na saradnju, ima neki engleski izraz, pa sam ovde stavio skraćenicu what's in it for me, šta ima tu za mene, znači morate im i njihovu korist, da kažem, objasniti, kroz izveštaje ne bi trebali da tražite odmah krivce za neuspehe, znači ako počnu izveštaji da budu alat da se neki ljudi grde i da se proglašavaju za krivce, ne očekujte da će oni biti otvoreni, iskreni, transparentni, znači ljudi će gledati da svakako sebe zaštite. Ako već želite, naravno, da unapredite nečije kompetencije, to ćete uraditi posebno. Znači, sešćete, pobrižite, ok, ovde sam video i to sam video, znači nikada pred svima i nikada, ono kako bih rekao, na stub srama ih postavljati zato što su nešto otvoreno i iskreno pokazali. Uvek gledajte da ta cena koštanja i izveštavanja ne bude veća od koristi, to smo rekli. I jako jedna dobra i kvalitetna stvar je što mesečni izveštaj vam daju mogućnost da se okupite, sa svojim zaposlenima i da razgovarate. Znači, to je ono što vam i svakako daje tu, tako da kažem, onako, još jednu mogućnost da budete informisani na neki drugi način. Ovde je pismeno, ovde je malo i usmeno, gde vi sad, kako bih rekao, na osnovu tih informacija koje ste dobili, možete da idete i dublje. Aha, ovde si napisao da je kupac odustao ili nije dobio uslugu kako je želeo, šta se dogodilo, pa će vam neko možda detaljnije objasniti kako to da poboljšamo. Znači, pravi se malo i, da tako kažem, onako, ta timska atmosfera gde vi svakog uključujete i tražite, naravno, predloge kako da se nešto popravi. Ništa manje nije bitna i proslava uspeha. Kada dođete do nekih bitnih koraka, nemojte to preskakati kao pa dobro, podrazumeva se. Ne podrazumeva se, naročito ukoliko je nešto iznad plana ili ukoliko je nešto neočekivano. Dajte, ako ništa drugo, primetite, znači nemojte to da pređete preko toga kao, jel, ako ih pohvalim, ja sam imao poslodavce koji su škrti bili na pohvalama. Zašto? Zato što to sam rekli kao, pa ako ih budem pohvalio, oni će ovdje tražiti više novca. Neće samo zbog toga tražiti. Naravno, ako zaslužuju, to treba i sami da se setite, ali poenta je, veliku ulogu u motivaciji ljudi stoji, jeste, evo i Aleksandar kaže, najlepše proslava kada se i podeli novac, i apsolutno i to podržavam, ali da se ne bude, da se ne izostavi to zbog toga što, jel, kao, ako toga nema, onda nećemo ni da spominjemo da je nešto urađeno. Veliki broj ljudi u poslu
želi nekako i da i postignuće samo ih motiviše, jel, da budu dobri, da budu kvalitetni, a ako se, ovaj, da tako kažem, to prikriva, sakriva ili, ili se nekako podrazumeva, ta motivacija se gubi. I peti deo, kontrola. Na ovom koraku vrlo često kod uvođenja sistema za izveštavanje se zaboravi se. Šta je kontrola? Pa to je, pod jedan, očekujte otpor. Šta znači otpor? Neće, naravno, iako ste vlasnik, niko neće reći, to je ono, kako bih rekao, pasivni otpor. Oni će naći način da pokušaju da izbegnu, ali to je prirodno. Zbog čega? Neki vlasnici imaju stalno, kako bih rekao, stalno nešto menjaju i stalno se stalno uvode neke novine od kojih posle nekog vremena odustanu. Naročito kod takvih zaposlenih, u stvari hoće da testiraju ozbiljnost uvođenja nečeg novog tako što ne reaguju odmah i ne rade odmah po sistemu koji im je nametnut, nego malo pokušavaju da izvrdaju. Kako? Pa recimo, ako vi kažete hoću prvog da imam ove izveštaje, očekujte da prvog neće svi poslati izveštaje, naravno neće oni reći pa nisam hteo, nego pa šefe, pa imao sam kupca ili imali smo prodaju koja je bila, pa za to nije važnije. Naravno da je važnije, i vi ćete reći pa da, nije izveštavanje najvažnije. Pokušavajući da vas, kako bih rekao, omekšaju i da vam pokažu da oni u stvari ne mogu da stignu još da se bavi izveštavanjem, jer ovog meseca smo prodali duplo više robe i tako dalje, pa zar to nije dovoljno? Na takve stvari je teško je odgovoriti, ali morate da istrajete, jer kad odustanete ili kad, kako bih rekao, kad pođete tome kao pa da, dobro, pa najvažnija je prodaja, sad od izveštavanja više manje, vrlo brzo se to razvodni i posle nekoliko mjeseci jedni šalju, drugi ne šalju, onda ovi vide od ovih drugih, pa kao što bih i ja, i ako ne kontrolišete i ako ih ne podsjećate i ukoliko niste dosledni u traženju, super je što smo to prodali, ajde to napiši u izveštaju, eto to je super, ja smo duplo više prodali, ajde to mi sve lepo napiši da to imamo sutra, šta si još video, kako smo došli do te duple prodaje, znači bravo za to i nagrada šta god ide, ali hoću da imam to nekako zapisano, tvoje misli i utiske upravo zbog toga da bi to ponovili ili da bi znali drugi kako si to uradio. Pitajte i komentarišite. Jedna od najgorih stvari kod pisanja izveštaja je kada zaposleni napišu izveštaj, a on se ni ne pročita. I oni to vrlo lako mogu da vide, napišu neke stvari unutra na koje znaju da biste vi trebali da reagujete i reakcija izostane i oni znaju da niste pročitali. Da bi oni videli da ste pročitali, obavezno kad dobijete izveštaj, čak i ako vam je sve jasno, postavite neko potpitanje. Zašto je ovo o ovoj vrednosti ili šta si podrazumevao pod onim što si napisao da ili predlog koji si obrazloži mi samo detaljnije. Znači, kroz to, čak i ako nemate potrebu, sve vam jasno, vi pitajte da bi on video da ste se vi posvetili i možda čak i da ga u nekom delu pohvalite. Onaj deo izveštaja je super, ono što si napisao, ovdje bih volio da bude malo kraće ili nemoj da mi mnogo detaljišeš, šta god mislite da je vama važno, napišite. Ostavite sujetu i ego po strani u smislu da nemate taj utisak, kako bih rekao, da neko vas, tako da kažem, lično provocira i izaziva.
Oni, kao i deca, znači ja sam roditelj i prošao sam kroz fazu gde vas i deca testiraju da vide koje su granice. Isto tako to izveštavanje treba da njima pokaže da je to stvarno vama važno i oni će to naći način da, tako kažem, istestiraju i kada vide, kada im se te granice pokažu, oni su, što kažu onako, posle nekog vremena nemaju potrebu više da testiraju i uradit će ono kako ste želeli. Isto tako u ruci su vam i nagrade i kazne. Znači, nema kuk, ako neko jeli, nije, ne možete da se izborite, pokušavate, motivacija i lepo i fino, imate i alat koji je nagrada i kazna, znači one koji rade onako kako ste želeli, propisali, moći ćete i da nagradite one koji ne rade. To je signal, kako bih rekao, i to je između ostalog signal kako postavljate granice. Znači šefovi koji se, to sam isto 100 puta čuo, ma ne vredi, oni ne konstatuju ono izveštavanje. Pa čekaj, mislim, šta si ti tu, šta to govori o tebi ako ti ono popustiš i odustaneš? Popustit ćeš uvek i oni će uvek da ti, uvek će te testirati da vide da li si ozbiljan. Ako si odustao, znači stvarno nije to bilo tebi važno i ništa ni od tog projekta, ni od svakog sledećeg, jer će oni i nastaviti da testiraju po tom pitanju. Znači da napravimo rekapitulaciju ovih koraka, odrediti potrebu zašto vam trebaju mesečni izveštaji, forma izveštaja, obim i kvalitet informacija, znači cela ta priprema je važna i kada to pripremite, komunicirajte. Znači ne smeju oni da budu izostavljeni iz procesa izveštavanja. Kada krenete, sledeće naravno realizacija i da ne očekujete, čak i kad se dobro pripremite, kad ste sve ispregovarali, očekujte otpor, odnosno proveravanje granica od strane zaposlenih. Tako da su to nekih pet stvari koje sam sa svojim iskustvom uvođenja sistema izveštavanja, naravno prolazio sam i kroz svaku od ovih faza, ponekad ovo što sam večeras pripremio je bazirano i na iskustvu i ovo me nisam čitao u knjigama i literaturi, nije imao ko da me na te razne stvari pripremi, tako da sam kroz ovaj webinar želeo da vas pripremim na ono što stvarno što je stvarno u poslu i da znate čemu ti izveštaji služe. Ono što večeras nećemo, eto, trudio sam se da budem i maksimalno brz, da uđem u nekih sat i 10 minuta predavanja. Ostavio sam i ima ovde mnogo materijala, ja sam svima vama veoma zahvalan, prvo na vašem interesovanju, iznenadilo me da veliki broj ljudi je želeo da sluša o ovoj temi, nisam očekivao da će biti toliko prijavljenih i zahvalan sam zbog toga što sam još mnogo stvari sam shvatio da može da se ispriča o uvođenju i kreiranju izveštaja. Za one koji budu, da tako kažem, želeli da detaljnije još uče, imam nekoliko načina i ja ću kratko predstaviti. Znači, knjiga svakako preporučujem zašto kažeš profit, a misliš na keš, koja je na mom sajtu u online knjižari. Individualne konsultacije radim sa preduzetnicima i opredeljen sam da kažem, pitanjima profita i uvođenja sistema u firmu koju dovode do profita, naravno, i mesečno praćenje biznisa koje se odvija tako što imam grupu koja od
nekih 10 preduzetnika s kojima radim i grupno i individualno, da pratimo rezultate svakog meseca i jel procenjujemo šta treba da se uradi. Od programa grupnih, odnosno i radionica, jedna je kreiranje mesečnih izveštaja i ovde u donjem, ovde zelenom je obojeno ispod mene radionice za kreiranje, pisanje i čitanje mesečnih izveštaja. To je ono što sam u stvari shvatio da može još da se pomogne, oni koji hoće da im pomognem da kreiraju svoje mesečne izveštaje, znači da idemo malo da se posvetim svakom ponosob, a ima još jedna radionica kreiranje godišnjih planova i izveštaja i evo ovde vidite koliko su, to su online radionice, ova je 3 puta po 2 sata, ova je 4 puta po 2 sata. E, za vas, pošto ste, ovo bi bila prva radionica za kreiranje i pisanje mesečnih izveštaja, svakako me i vaša pitanja, interesovanja su me podstakla da je osmislim i za prvih 10 polaznika, ne mora večeras, ali eto, koji budu ovih dana zainteresovani, ova cena će biti 49 evra. Znači, da, čisto da kažem da ovo nije ona prodajna, što bi rekli, fora, gde će uvek biti, ovo stvarno mislim da vredi i više od ove redovne cene, ali mislim da je korektno svima vama koji ste i večeras uživo bili i koji me pratite u krajnjoj liniji, možete da se prijavite, ovaj link ispod. Šta ćemo na tim online radionicama raditi? Napravit ćemo formu mesečnu izveštaja, svako će u stvari da napravi za sebe ono što mu je, što je njegova, tako da kažem, je njegov mesečni izveštaj. Znači, neću vam davati neki copy paste, nego daću vam predlog, ali vi ćete uz moju pomoć osmisliti šta je ono što u stvari želite od informacije, od mesečnih izveštaja, definisat ćete ciljeve, zašto vam je potrebno, pravit ćemo one uporedne vrednosti, znači kako da ih i čitate i kako da ih pišete, kako da dodelite odgovornosti, znači vrlo je bitno da kroz izveštaje dodelite odgovornost zaposlenom koji će i pisati, da i on oseti da vi očekujete od njega ne da napiše izveštaj, nego da ono što ste planirali, on i uradi. Tako da ako odstupi, znači ako dajete komercijalisti plan i kažete očekujem da prodaš 100 komada nečega, kada on napiše izveštaj i prodaje 80, 90, da oseti ono, kako bi rekao, odgovornost, da vi očekujete da će biti pitanje zašto nije bilo više, odnosno po planu. Tako da nekako i kroz to postičete odgovornost kod ljudi, uočavat ćete trendove, znači kako da uočite trendove, kako da od tih informacija izvučete nešto što je strateški bitno, ne samo operativno, i dobit ćete spisak glavnih pokazatelja biznisa koji ćete moći nekako da odaberete i da proverite da li imate mogućnost da ih kroz vreme pratite. I naravno, ono što smo rekli, da prevedete izveštaje u odluke. Izveštaj, rad izveštavanja, ne bi trebali da vas interesuju, znači imate sigurno mnogo pametnijeg posla nego da čitate bezvredne izveštaje, tako da uz kvalitetne izveštaje dolaze kvalitetne odluke. Eto, to je što se tiče, i da, naravno, pokazat ću vam kako da i mesečna ta postignuća, kako da ih nagradite, znači sistem nagrađivanja se jako lepo može uz mesečna postignuća napraviti, tako da ćemo se doteći i toga. Akcija, kaže Marina, za 8. mart, svakako i za 8. mart i trajeće, ajde kažemo, nakon nekoliko dana. U svemu ovome, činjenice da dosta, što me raduje, dosta žena je zainteresovano za preduzetništvo
I moram da kažem da su zainteresovani za ovu temu, jer nekako po ženskoj prirodi one vole red. Mi muškarci onako mislimo pod jedan da sve znamo, a pod dva da u tom nekom, kako bih rekao, u neredu ili u tom nekom malom haosu da je bolje raditi. Uvek je, i to stalno ponavljam, u redu je profit. Znači, ne u smislu profit je u redu, nego gde je red, tu je i profit. Gde znate da vam je sve, što kažu onako, gde vam se šta nalazi, kada razumete svoj biznis, kada znate iz čega proizlazi, tu ćete praviti profit. Gde god je haos, gde god je gde god ne postoji ovlašćenja, odgovornosti, ne zna se, kako kažu, ko pije, ko plaća, znajte da tu profit curi. Tako da, ajde se nadovežem na pitanjem, odnosno konstataciju Marine, svakako na mojim predavanjima ima dosta žena koje što žele da što bolje nauče preduzetništvo, a što bolje da uvedu i da zakažem i da koriste pitanje da koriste mogućnosti reda. Pitanja slobodni budite da upišete u komentaru Ask a Question, ovo je pošto je na engleskom je aplikacija, nisam mogao da prevodim. Evo, neko je postavio pitanje, možete i u ovom chatu, ali bolje ako možete ovde, da će ovde ostati, moći ću da... šta radionica podrazumeva? Radionica podrazumeva, da, moduli, znači tri ako smo u grupi, ako je grupni rad, to je tri puta po dva sata, s tim što između radionice je 7 dana pauze. Tako da je to, eto, ajde kažem, onako negde u 2 nedelje ćemo raditi. Radimo online, radimo u grupi, imaćete, znači, svaka od ovih, provešću vas kroz čitav ovaj proces sa ciljem da na kraju imate izveštaje koje ću svaki i pogledati i dati vam sugestije i komentare, tako da možete da ono što budete radili upotrebite odmah potom u poslu. Znači, pričat ćemo o tome i kako da komunicirate sa zaposlenim, kako da odaberete sve ovo što smo prošli sada. Znači, vi ćete kroz svoj primer raditi. Da vidimo je li ima dobro, to smo rekli. Ako neko još bude želeo da pita, često kada imam ove webinare, vrlo malo ima pitanja, čini mi se da detaljno objasnim sve, pa možda i ne pojavi se neko pitanje, barem ja to tako shvatam. Miloš pita da li mogućnost da se knjiga poruči za Crnu Goru. Može, isto, jedino je nešto, poštarina je nešto veća, prilično su malo otežali taj, da kažem, onako slanje pošiljki za izvan Srbije. Isto važi i za Bosnu i za Crnu Goru, tako da mislim da je, možete da isto popunite i ja ću je poslati, slao sam i šaljem, što poštom, što nekim drugim kanalima privatnim. Ako nema nekih, ako bude bilo pitanja, možete i da nakon webinara, nakon završetka možete da pitate. Pozvaću vas i pozivam vas i na, ukoliko vas interesuju pitanja preduzetništva, pozivam vas i na grupu Slack, grupu platforma Slack, u kojoj razmenjujemo informacije sa svojim polaznicima i ima nas u grupi već 40-ak. Tako da, evo, ukoliko ste
preduzetnik ili neko ko se interesuje za pitanja iz biznisa, profita, možete nam se pridružiti. Ovde sam stavio link. Dovoljno je da se priključite, a kada budete tamo ja ću vam poželjeti dobrodošlicu i komunicirat ćemo dvosmerno i volim i da se uključite u diskusije, postavit ćemo neka pitanja za preduzetnike i za ono što ih, da tako kažem, i za izazove pred kojima, na koje nailaze. Ima još jedno pitanje. Ako je radno mesto tipa kontrolne funkcije, dakle nema informacije o profitu, već je kontrola kvaliteta, kakvu formu izveštavanja sugerišete? Kontrola kvaliteta je opet, i to bih rekao, važan deo. Ja sam isto radio u jednoj proizvodnoj firmi gde smo imali kontrolu kvaliteta. Uglavnom bih rekao tu su brojke, brojčane informacije tipa koliki je procenat, to je mislim da je najvažnija informacija koju treba pratiti, koji je procenat, kako se kaže, neadekvatnih proizvoda u ukupnoj proizvodnji. Znači kontrola tome služi da utvrde da li je ono što je proizvedeno, urađeno, da li je u skladu sa standardima, i ukoliko je 3% su oni utvrdili da nije dobro, opet taj podatak za neku industriju je malo, za neku industriju je mnogo, ja to ne mogu da sudim, ali vi na osnovu nekog parametra možete da pratite kako je bilo iz meseca u mesec, koliko je bilo kontrola, koliki je broj uzoraka urađen, onda mogu da budu šta su, da se već opet taj izveštaj podeli, šta su bile ključna odstupanja, predlozi njihovi opet može da bude u tom nekom kvalitativnom, tako da ne mora to da bude, znate šta je samo još bitno da vam kažem, ne mora to da bude previše informacija. Znači, ponekad možete dve, tri ključne informacije i to je to. Ne morate da pravite neke forme, da neko 3 sata radi na tome. Znači, opet kažem, ono što je vama najvažnije, što će vam, kad pogledate, dati ideju da li radite dobro, da li oni rade dobro ili ne. Eto, nadam se da sam i pojasnio malo. Odlično pitanje. Svakako je u skladu sa onim što sam rekao, nije samo prodaja važna, važni su i druge funkcije u firmi i uvek se zapitajte, tako da bih rekao, budite radoznali. Znači, šta je ono što vas zanima iz tog sektora ili te funkcije ili kod tog zapisa, šta je ono što vi kad dobijete podatak, vama to nešto govori. Znači, budite radoznali u svrhu razumevanja i donošenja novih poslovnih odluka. Ne da budete radoznali da bi im nametnuli samo dodatni posao. Cilj je uvek, ponavljam, da se donose kvalitetne poslovne odluke i mesečni izveštaji, nedeljni izveštaji, kako god tome služe. Drago mi je da smo se večeras družili, nadam se da vam je bilo korisno, da ste nešto naučili. Ako budete želeli da i dalje učite, svakako će mi biti zadovoljstvo. Ovo je tema koja me jako inspiriše, pre svega zato što u njoj vidim važnost za razumevanje celokupnog biznisa i donošenja kvalitetnih odluka. Ovo je alat koji, kako bih rekao, sa svim svojim onima s kojima radim, tražim, tako da kažem, od njih da razumeju i da ga primenjuju,
I evo, jedan deo toga sam podelio večera sa svima vama. Hvala vam na tome i vidimo se neki naredni put ili na ovom, na sledećoj ovoj radionici, ko želi da se detaljnije uputi. Svako dobro i vidimo se ponovo uskoro. Laku noć!